Izlazak na tržište rada za mnoge mlade predstavlja veliki izazov. Mnogi od njih nisu upoznati sa svojim radnim pravima, kao ni sa ekonomskim ni drugim stručnim pitanjima koje su za njih važna. Pojedini možda pripadaju kategoriji NEET mladih, ali toga nisu svesni jer možda nisu čuli za ovaj pojam. Takođe, pojedini ne znaju da ukoliko obavljaju radnu praksu, ona bi trebalo da bude i plaćena. Šta je plata za život? Da li je moja prva plata dobar izbor za njih, kao i šta podrazumeva minimalna potrošačka korpa? U ovom videu bavit ćemo se radnim pravima i drugim srodnim pitanjima, a naše sagovornice Jovana Božičković iz KOMS-a i Milica Marinković iz inicijative A11 pokušat će da odgovore na mnoga važna pitanja za mlade. Na svakom poslu jako je važno da pre svega čitamo ugovor. Koliko god se to činilo apstraktno i dosadno, jako je važno da pročitamo ono na šta smo se obavezali. I u tom aspektu je važno da znamo da li potpisujemo ugovor o privremeno-povremenim poslovima ili ugovor koji je deo, na primer, radnog odnosa. Jer ugovor o privremeno-povremenim poslovima nije deo radnog odnosa. I samim tim, mlada osoba nema neka zagarantovana prava, poput, na primer, sindikalnog organizovanja. I to je jako važno da prosto mlada osoba zna. Ako prođemo kroz ugovor, tu možemo da vidimo i kolika nam je pauza, koliki je broj garantovanih slobodnih dana, prosto pod kakvim uslovima radimo, ali važno je znati i interne procedure organizacije, firme, preduzeća. Najčešće nailazimo na rad na crno, pa ta osoba uglavnom čisti zgrade ili obavljate neke manje kvalifikovane poslove i onda joj plati 2 meseca, 2 ne plate, vi to ne možete da dokažete i ulazite prosto u taj začarani krug dokazivanja rada na crno. Takođe imamo i dosta zloupotrebe prekovremenog rada koje se ne isplaćuje i imamo dosta zloupotreba uslova rada koji govore upravo o tome da ste vi zaposleni na jednu poziciju, a onda uz to faktički obavljate još 2 ili 1 dodatnu celu poziciju po opisu posla. Kada govorimo o radnoj praksi, nije samo važno da ona bude plaćena, već je važno da sadrži i dodatne elemente kvalitetne radne prakse. Da postoji ugovor, da se zna da je ona ograničena, da postoji mentor ili mentorka, da se dobije neka vrsta sertifikata nakon završene radne prakse kako bi mlada osoba dobila dodatnu podršku i u suštini kroz tu radnu praksu stekla znanje i veštine koje će joj pomoći da sutra u stvari bude konkurentna i da pronađe posao koji želi. NEET mladi su mladi koji se nalaze potpuno van sistema. Ta čudna skraćenica u stvari znači, odnosno predstavlja mlade koji nisu ni u sistemu edukacije, obrazovanja, niti treninga, odnosno zapošljavanja. Dakle, to je mlada osoba koja se ne nalazi u sistemu obrazovanja, u smislu ide u srednju školu ili na fakultet, ne ide čak ni na neke dodatne treninge i niti seminare, a pritom nije ni zaposlena. Tako da je ovaj deo mladih potpuno van sistema i zbog toga je ovo jedna jako specifična kategorija mladih i pre svega brojčano. Zato što mladi u Srbiji su svi od 15 do 30 godina i po poslednjem popisu to je negde oko 1 milion građana, a u ovu NEET grupu mladih spada svaka 5. mlada osoba. Tako da je to jako velik jedan procenat mladih ljudi koji se nalaze van sistema i bez ikakvog vida podrške. Ono što je problem sa ovim programom jeste ograničeno trajanje, odnosno činjenica da mlada osoba koja je u procesu obrazovanja nema pristup ovom programu. On je dobar iz razloga što daje mlade osobe mogućnost da stekne prvo radno iskustvo. Jer svi znamo i kada smo počeli da tražimo poslove da nam traže XY godina iskustva, a da nam je nedostajala ta prva prilika da steknemo neka znanja i veštine. Iz tog aspekta ovaj program je dobar, ali on ima mane, naročito koje se odnose na nadoknadu. Jer ukoliko je neko završio srednju školu, dobit će oko 20.000 dinara, ukoliko je završio fakultet 24.000 dinara. Svakako smo svesni da sve ovo što sada računamo u minimalnu zaradu je neodrživo.
pre svega zato što se računa u odnosu na minimalnu potrošačku korpu. Ta minimalna potrošačka korpa je jedna kategorija koja se može reći pogotovo danas u vreme krize prilično prevaziđena, neodrživa. Znači ona već sama po sebi govori da je minimalna, ona računa tročlanu porodicu i potrebe tročlane porodice i vi kada uzmete da vidite šta sve spada u tu potrošačku korpu, to su zaista neki proračuni koji nisu realni, da će jedna porodica popiti 2 litre soka za mesec dana, manje od pola kilograma viršli i slične nekako stvari koje zaista utiču na dostojanstvo jedne porodice i jedne osobe koja treba da zarađuje za život. Ono što je nekako najznačajnije kada govorimo o plati za život jeste da je to neki nov koncept računanja kakva zarada treba da bude i u svoj bazi ima pravo na dostojanstven rad. Znači onaj rad koji podrazumeva da ste vi ostvarili svoje dostojanstvo, svoje potrebe i kada govorimo i o zaštiti i o namirenosti potreba i ono što je nekako jako dobar segment plate za život isto računava i onaj deo za kulturu. Znači sve ono što je potrebno jednoj ličnosti i njenoj porodici da bi preživela, ne samo preživela zapravo nego i živela. Ovo su samo neke od stvari kojih treba da budemo svesni prilikom zapošljavanja. A kakvo je vaše radno iskustvo? Pišite nam u komentarima.